Ovo je običaj u kome se ravnoteža održava borbom i umiranjem. U svetu šinobija to jeste prijateljstvo. Treći ispit je borba na život i smrt, gde su uloženi i ponos vašeg sela i vaši snovi. Dobro, mene ste ubedili. Svaki test je u redu. Samo mi već jednom recite detalje ispita. Mogu da se izborim šta god mi dali. Dobro onda. Sada slušajte pažljivo. Reći ću vam šta ćete tačno raditi na trećem ispitu. Lorde Hokage, molim vas dozvolite meni, Hayate Ugekou, da govorim prvi. Neka ti bude. Postoji nešto što bih voleo da svi uradite pre trećeg ispita. Morat ćemo da održimo krug preliminarnih ispita pre nego što pređemo na pravi. Šta? Preliminarnih? A šta tačno mislite po tim? Samo malo. Sensei, izvinite, ali stvarno ne razumem pointu. Čemu taj preliminarni ispit uopšte? Zašto ne možemo samo da pređemo na treći ispit? Pa vidite, prvi i drugi deo ispita su možda previše laki. Činjenica je da nismo očekivali da vas ostane ovoliko. Prema pravilima Chunin ispita, krug preliminarnih ispita se može održati u svakom trenutku u cilju smanjivanja broja kandidata. Ali, da li je to fair? Poenta je u tome da u ovoj fazi moramo da ubrzamo stvari. Kao što je Lord Hokage rekao, mnogo važni gostiju će vas gledati. Ne možemo trošiti njihovo vreme. Oni su došli da vide samo najbolje. Dakle, ako među vama ima onih koji ne osjećaju da su u vrhunskoj fizičkoj formi, sada je... On nam priča o vrhunskoj fizičkoj formi. Ta ispitivač ne izgleda baš najbolje. Izvinite zbog ovoga. Kao što sam rekao, svako ko nije spreman, sada je trenutak da odustane. Preliminarni ispit može da počne. Ma daj, mislite upravo sada? Upravo smo završili ispit koji smo jedva preživjeli, zar ne zaslužujemo pauzu? Čoveče, kako smaranje. Hej, a kad ćemo da jedemo? Skraćivanje spiska! Pobednik ide dalje! Dobro, izvukli su ovo iz rukava, ali ja ostajem, nema veze! Obećao sam Kabutu! Pobednici će biti određeni borbom 1 na 1. Kao što sam rekao, ako postoji neko ko se ne osjeća spremno, vreme je da podigne ruku. Da li on stvarno misli da će neko da odustane? Sasuke? Talasi bola dolaze sve češće i češće. O ne, znala sam. Sasuke, slušaj me, moraš da odustaneš. Ovakav si od susreta sa Orochimaruom. I sve je gore i gore. To je zbog znaka koji je stavio na tebe, zar ne? Znak? To ne možeš poreći, Sasuke. Samo sam mu dao mali poklon za rastanak. Sasuke će me definitivno potražiti. On šudi za mojim očima. Izgleda da si samo ti ostao. Molim te. Molim te, Sasuke, odustani sada pre nego... Ne znam šta. Plašim se. Sakura! Kao što sam se i plašio. Šta da radimo sa njim? Izvučemo ga sa ispita, predamo ga Ambu timu i pustimo ih da ga zatvore. Moramo da držimo taj pečat pod kontrolom. A on će bez protesta da pristane na sve to, ha? Stvarno to mislite? Zaboravljate? On je iz Uchiha klana. Nije me briga šta je on. Ako ostane, predstavlja opasnost za sve. Kako postaje jači, isto se dešava i sa znakom kletve. Ta stvar se hrani njegovom čakrom. To je zabranjena tehnika koja proždire onoga kome je namenjena.
Neverovatno je da i dalje stoji na nogama. Do sada bi trebalo da je mrtav. Lorde Hokage. Hajde, oboje znamo da nisi u stanju da nastaviš da se boriš. Umukni, Sakura! Misliš li da sam slepa? Hoćeš li, molim te, da učutiš? Misliš li da ne vidim koliko patiš? Dosta je bilo, Sakura! Izvini, ali ne mogu da ti dozvolim da to radiš sebi. Reći ću im sve što znam u vezi tog znaka. Možda ćeš onda... Šta se to? U redu. Ubedili ste me, odustajem. Ali, Kabuto! Kabuto Yakushi iz sela Lista, jel tako? Dobro, onda možeš da odstupiš. Razumem. Kabuto! Čekaj malo, ne možeš da odustaneš. Ne razumem šta se događa. Patetično. O, Naruto, izvini. Ali moje telo je previše istrošeno. Ne mogu da izdržim. Činjenica je da još od orijentacije i onog susreta sa timom sela Zvuka uopšte ne čujem na levo uho. A sada treba da stavim život na crtu. Da se borim ponovo. Baš sada, bez ikakve pauze. Ne mogu to da uradim. Izgleda mi da sam ovo već video. Ako me sećanje služi, ovo nije prvi put da je odustao pre borbe. Koja je njegova igra? Anko, Da. Kabuto Yakushi. Piše da je pao 6 puta za redom. Šta znaš o njemu? Njegovo vreme provedeno na akademiji nije baš bilo impresivno. Prosečne ocene. Trebalo mu je 3 pokušaja da bi položio završni ispit. Što se tiče misija koje je izvršio do tada, ima 2 misije ranga C i 14 ranga D. Nije baš neki dosije kojim bi se trebao ponositi. Ali ipak, Nastavi. postoji nešto pre njegovog vremena na akademiji. Da li se sećate deteta? Ono koje je nađeno posle bitke kod prelaza Kikyo. Jedinog preživelog? Sećam se priče. Rečeno mi je da je malo dete pronađeno među mrtvim neprijateljima na bojnom polju. Bio je jedva živ kada ga je Jonin iz medicinske jedinice našao i doneo ovde. Kažeš da je ovo taj dečak? Kabuto, šta to radiš? Jesi li zaboravio naređenja koje nam je Orochimaru dao? Sve prepuštam tebi. U čemu je problem? Za nekog sa takvim sposobnostima to ne bi trebalo da bude problem. Ovo je tvoja šansa da se dokažeš, Yoroi. Na kraju, uvek si hteo da zauzmeš moje mesto, zar ne? Samo izvoli. Možda si Orochimaruov miljenik, ali pazi se da ne preteraš. Hvala na savetu, neću ga zaboraviti. Izvini, Naruto. I ti, Sasuke. Žao mi je što nisam ostao da se igramo još malo. Ali da sam to uradio, možda bih probudio onaj stari deo mene. A to ne smem. Uništilo bi mi masku. Kakav špijun bih bio posle toga? Na kraju krajeva već sam obavio svoj posao. Kada si ti tu da nadgledaš stvari, ne trebam ti, zar ne, Lorde Orochimaru? Izgleda da ćemo se zabaviti neki drugi put. Do sledećeg viđenja, Sasuke. O, i tebi naravno, Naruto. Sada, da li još neko želi da odustane? Ne mogu da dopustim da se ovo nastavi, moram da im kažem.